Nastavljamo mi sa sjajnim gostom. On je jedan od najtraženijih i najzaposlenijih glumaca kod nas. Karijeru paralelno gradi u pozorištu, filmovima i serijama koje su mu donele veliku popularnost u središtu pažnje javnosti ovih dana zbog glavne uloge u prvoj domaćoj seriji na streaming platformi HBO Max. Deca zla nastalo je po čuvenom sad već romanu Miodraga Majića. Sa nama ovog jutra čovek o kome se najviše priča, glumac Radovan Vujović. Pa dobro jutro, dobro mi došao i svaka čast. Dobro jutro i tebi i tvojim gledalcima. Hvala na pozivu i hvala na ovim pohvalama za seriju. Ali zaista, Radovane, juče, sad sam ti to rekao, sad ću reći javno, imamo i grupu sa našim dopisnicima i obično su već navikli na goste, ali su juče odreagovali na tebe, svi na 3-4 sad, svi oduševljeni serijom, ali onda su nas i podsjećali. Da, smo te gledali i kao Bebu Popovića, i sad Vreme zla, Koren i uskoro Vreme smrti, sve sjajne uloge. Stižeš li ti da uživaš? Pa, iskreno ti kažem, ne znam. Uživam sada, evo, posljednjih dana kad se ovi ljudi javljaju ovolikom broju, kad su utisci ovako dobri i pozitivni, kad ih ima ovoliko i ovoliko traju, stvarno mi je drago. Ali gledam da ne razmišljam pretjerano o tome, nekako radim svoj posao, trudim se da to radim što bolje. I to je to. I onda valjda te pohvale, rezultati pre ili kasnije sami od sebe nekako dođu. Gledao sam, imao onaj serijal na YouTube-u Prva klapa. I tu ste pitali koja ti je najdraža klapa. Ti si rekao Poslednja klapa, Dece zla. U trenutku kada ste to već radili. Sad, kakav je osjećaj bio dok ste radili samu seriju, snimali? Osjećaj je bio dobar. Prvo, ekipa glumačka, mislim, nekako moram od njih da počnem, je zaista fenomenalna i kada imate priliku da sarađujete sa takvim ljudima i takvim kolegama i profesionalcima, uvek je veliko zadovoljstvo. Na drugom mjestu tu su reditelji, a zatim i sam tekst, scenario i produkcija koja je stala iza celog tog projekta i naravno i direktor fotografije i kostim i scenografija. Sve se nekako, čini mi se, sklopilo da smo se svi potrudili da napravimo seriju koja onako je malo drugačija od svega što se ovdje nudi i da kažem, izdvaja se na neki način i tematski i načinom koji je urađena i tako. I zaista sjajna ekipa. Casting, ja ne znam da li je mogao bolje. Milica Janevski, Jovana Stiljković, Anica Dobra, sjajna, Kojo, Cvijanović, nabrajamo se. Da li si imao i neku tremu s obzirom da je samo delo o sudije Majića, Deca zla, i tekako popularno, mislim. Iskreno, da, nisam. Jedno je roman. Ja sam prvo pročitao scenariju, pa sam onda pročitao roman. I odmah sam u startu video koliko se te dve stvari razlikuju. Da, razne stvari su promenjene, likovi su malo promenjeni, malo su te okolnosti u kojima se likovi nalaze promenjene, njihovi odnosi, sve onako malo pomaknuto ka filmu, odnosno ka televiziji u odnosu na knjigu. To su dva različita medija i nisu baš kompatibilna. Mora malo da se napravi ta tranzicija iz jednog u drugo. I samo smo se trudili prosto da stvari budu što bolje, što zanimljivije, da bežimo od opštih mesta, da se te stvari, stanja i situacije kroz koje Nikola Bobić prolazi nekako zaista, da ih ja zaista odigram na licu mesta, da se dese ispred kamere, da se ne zadovoljimo samo nekom glumom, uslovno rečeno, iako ponekad žurimo i tako dalje. Ali to nam je nekako bio cilj, da pomerimo granice i drago mi je ako smo u tome uspeli. Posle prve epizode ti si nama taj Nikola Bobić. Kako si ti doživeo i sve to što prolazi tvoj lik? To je jednostavno jedan mladi, neurotični advokat koji želi da iskoči iz svoje kože, a živi u trenutku u kom svi mi živimo danas. Tako je. Pa on je jedan čovjek koji kao prvo nosi se s jednom traumom iz detinjstva koju ne može ni sa kim da iskomunicira zato što je prosto zatvoren i takav čovek. Devojka ga ostavlja, to je druga stvar. Zahvaljujući svemu tome ima neke napade, anksioznosti, panike, raznorazne nelagode, ide na terapiju. To je sve jako zanimljivo za glumca i to je ono što je privlačno da se igra. A onda mu dolazi neki slučaj koji je povezan sa tom njegovom traumom koji ga na neki način fatalno privuče, on ne može uopšte da odreaguje drugačije nego da prihvati, da proba da pomogne tom momku i onda ga to sve uvlači dalje i dalje u ludilo, u bezumlje i ta situacija se onda samo dalje zahuktava. I sama serija malo ostavlja i gorak ukus jer preslikava društvo danas i negde pa nam i govori gde i kako živim, uprkos tim našim malim borbama. Da li jedan čovjek može da promeni ovaj? Šta ti kažem, meni je lično ceo taj aspekt priče nekako bio zaista u drugom i trećem planu. Meni kao glumcu su fokus uvek likovi i odnosi i ljudska priroda i ljudske situacije. I sviđa mi se što i ova serija sve to o čemu ti pričaš tretira na tako
takav način, da je to neki background cele priče i sad ko za to želi da se uhvati slobodno, neka radi šta god hoće. Ali mi živimo gde živimo, ova serija nije jedina koja govori o nekim stvarima i problemima i poteškoćama. Mislim da tu nije rečeno ništa novo, niti drugačije u odnosu na razne druge serije koje imamo priliku da vidimo na televiziji. Šta misliš, da li si razmišljao, pa Bože, ja sam sad na HBO Maxu. Sad neko će, neki će producent tražeći nove likove, istražuje neke nove kinematografije, naići na Children of Evil i naići na mene, ja na ovoj fotografiji ovdje iza. Da, nisam iskreno, ali vidim na način na koji je struka odreagovala i kod nas i u regionu i u Hrvatskoj, u Bosni, Crnoj Gori i tako dalje. Vidim da je to ljudima na neki način bitno i onda sam ja nekako usvojio taj stav da to jeste bitno i lepo da je ovo prva serija naša na HBO Maxu, a čini mi se da nismo bez veze tu. Ne, tamam posla i seriju možete pogledati svi korisnici EON-a u okviru kataloga na EON-u videoklubu. Imate katalog HBO Max. Aj, gledat ćemo te mi uskoro i na novoj. Dugo čekamo i dugo pričamo. Vreme smrti, taj posljednji deo trilogije Koreni, Vreme zla, Vreme smrti. Bio si Vukašin, Ivan Katić, sad si oficir Mihajlo Radić, ako ne grešim. Tako je, Mihajlo Radić, upravnik Valjevske bolnice i ja jedva čekam da vidim kako je sve to ispalo. Radili smo naporno godinu dana, u pitanju je 30 epizoda, što je duplo više nego Vreme zla. Ista ekipa je iza kamere, ista produkcija, isti kreativni tim i nadam se da ćemo nekako ostati na nivou prethodnih Ćosićevih dela koje smo radili. Ja jedva čekam, zaista se radujem. Kakav je, dobro, sada si oficir, znači to je neka uniforma. Sećam se onih naučara iz Vremena zla. Da, to jeste bilo malo zahtevno za nošenje, ali ovaj put je mnogo lakše. Ovaj put samo uniforma i beli mantil i stetoskop. Kad spomenuo Valjevu u Lazarovcu, 28.11. ste na gostovanju u Razvojni put Bore Šnajdera, je li tako? Da. Da, ne znam dok ne pogledam u telefon, ali ako si proverio, onda jeste tako. Da, Lazarevac, 28.27. smo u Beogradu, Razvojni put Bore Šnajdera i to ide dosta fino. A kako sve stižeš? Sad ćemo da pomenemo mi i Teatar na Brdu, gde u novembru igrate 24.11. Celo telo tume boli. Oliverić, Bojković, Vujović, a onda pazi šta želiš. Koliko već dugo igrate to? Ne znam, to će znati bolje Sandra. Ja ne znam, ali znam da je, čini mi se, iz godine u godinu, iz meseca u mesec predstava sve bolje i bolje i komunikacija s publikom sve bolje i bolje i zadovoljstvo što igramo tu predstavu sve veće i veće. Zaista, evo, prošla je bila fantastična. Bukvalno imali smo smeh na svakih 30 sekundi. Publika odlepila na kraju. Trajali smo malo duže, ali mislim da nikom to nije teško palo. Ja sam, evo, moja preporuka, to je 25.11. U Teatru na Brdu, ali ono što je odlagano i što je nešto malo drugačije u odnosu onoga što gledamo u Teatru na Brdu jeste Agonija Marija Vicković, Vučić Perović i ti u decembru igrate. Nije predstava iz žanra na koji smo navikli u teatru. Tako je, ali mislim da joj jeste mesto u Teatru na Brdu, definitivno. U Agoniji je fantastična drama Miroslava Krleža sa elementima trilera, misterije, ljubavnim elementima. U pitanju su spletke, korupcija, raznorazne uzbudljive stvari. Mislim da je, meni je, evo na primjer, za svu publiku kojima se dopada Deca zla, definitivno će im se dopasti predstava u Agoni. To je meni nekako možda jedna od najdražih uloga trenutno koju igram. Jako volim tu predstavu. Mi smo igrali van Beograda dosta. Igrali smo joj po regionu, Hrvatskoj, Crnoj Gori, u Republici Srpskoj. Osvajali smo i neke nagrade. I sad konačno imamo scenu u Beogradu i nadam se da će to sve super da prođe, da će publika da dođe. Zaista neće se pokajati. Koliko god bude došao da pogleda predstavu, mislim da će izaći prezadovoljan. Nije komedija, ali ima elemenata i komedije. Jako je zanimljivo. Ne, sad imao si najbolji, pravi si glumac, producent, taj Teatar na Brdu čuda čini. Imao si najbolju reklamu. Ko je zavoleo Decu zla, nek dođe da gleda u Agoniju. Teatar na Brdu je, čini mi se, najuzbudljivije mjesto u gradu što se pozorišta tiče trenutno. Jeste, moramo. Priznati, 16. decembar Teatara na Brdu u Agoniji. Marija Vicković, Vučić Perović i ti. Hvala ti najlepše i za ulogu. Mnogo uspeha ti želim i onda u narednim mesecima i u narednoj godini. Hvala i te. I uživaj malo Radovane i u svom ovom uspehu. Nismo ni stigle pomenemo pola, ni heroje Halijarda i sve uloge koje su bile u ovoj godini. Da, bit će. Doći će opet, zovem. Zovem te, dolaziš opet. Možemo u ovoj ekipi iz Agonije. Može. Pred predstavu. Pred predstavu, to dogovoreno. Sve dogovoreno.